Eto, posle otkivanja kose, moj otac je morao, pošto je završio sve poslove u štali, namirio, ustao u 3 sata, morao je da ide da načupa užeta za rose, načupati užeta i isplesti užeta za dolazeći dan kosidbe. Čupanje užeta. Zašto se čupala užeta? Iz praktičnog razloga, prvo što su duža, kad ga počupaš duža je. Drugo, manje se prosipa. Bilo je čupanje, dok nije bilo srpa, bilo je sigurno čupanje. Kad je srp došao, ta kosa pa tako dalje. Znači moralo se rano se ustajalo, žeta napravila što je bila rosa, meka. Kasnije ugreje zvezda, danica i ne može da se užeta prave, pošto su se slama lomi. Najčešće se pravilo u dražulje. Dražulje, ali kad nema, svi može. Je. Pletenje užeta. Užeta se plela uvek rano za rose, da ne osuše se i da mogu da se pletenje, to znači pletenje, gledajte. Nije to tako jednostavno, nije ni komplikovano. Uzmeš, odvojiš koliko ti treba za dva, pritisneš nogom, poravnaš, razdvojiš, povučeš, prekrstiš, zamotaš. Nije to tako prosto, nije ni komplikovano. Jednačine su komplikovani. Bez jednačina i bez logaritma preživeše naši predci. Ajde, bacaj mapu, možda sad se pozdravi, baba. Polog. Polog je veoma ružna stvar od pšenice. Mora da ga vadiš, što te kaže, zalaziš i vadiš. Bogatica sve kraj bunara,
bogace, kak mile kraj bunara. Kaži da ne padneš nazad. E, tako je izgledala Blažina žetva u Miljkovac. Ako možeš to pogledati? Jako se kostilo. Po 80 ari za dan, koliko su dva kosta. To leže do mati. Jako se kostilo. Vekovima. I naši predci svi. I Blagoje, i Borivoje, i svi su ovako kosili. Radost i sreću donosili. Kosilo se 80 ara za dan i kosila dva dobra koska. To je bilo negdje, u zavisnosti od pšenice, bilo je to negdje oko 800 do 1000 snopa. Vezioc je morao 1000 puta da se sagne, 1000 puta da stegne snop, 1000 puta da ga ubode. E, gledajte kako je bilo tom vezioc. To je bio moj dragi Mić. Iz Podgorne dolazio peške. Dolazio je peške iz Lopatnja. Oko 4 sata došlo peške. Odmah je dolazio kod nas u Miljkovaču da veže snopu. To je bila divoška snaga. Ne pitajući treba li, ne treba li, šta treba. Mogu, ne mogu. Evo. Evo je ovdje. Trajde. Ne vidi njega mate. To ga nisu vidi. Miro, gdje ti daju? Sad sam pričao o vezujecu koliko treba snopova da poveže za dan. 1000 puta jedan vezioc mora da uradi ovo, pogledaj. 1, 2, 3. Da proturi. Kad je boca, kad je ostruga. Prevrće ga ovako, gledajte. Ograbljava snop. Ide dalje, ali kad dva kosta kose. On ima da trči za njima, za jednim kostom ne može. Za jednim kostom dobrim ne može dvoje da kupi. Evo vidiš ova, ne može da stigne. Jadna. Pa je breženo. Mlada je. Jedan, dva, tri,
1000 puta morao ja da miče ovako ti da lauro što ti je preko da namestiš krevet. Evo vidiš. Ali to brzo, na sljedeći snop mora brzo da ide. Evo. Daj, daj, daj Marko žeta, čaj ti. Može. Može brzo. Na svoje mjesto mažu, na svoje mjesto, za babam te. Uzimaj uža. Posioci nosili peškir, morao je kad promoče gaće i potkošulja. Kad ugreje zvezda Danica, zvezda Marija, pa curi, hoćeš da izdaneš. Evo, gledajte, još jednom da vam pokažem kako je jedan vezioc morao. 1000 puta, gledajte, 1000 puta. Jedan, dva, tri, evo ga ovaj Čika Mirčeta, on je vezao. 1000 snopa sa Milisavom Savić. Posili su Mileta i... Daj i Boško. Kod Mice, ko je kosio? 8 hektara. Ko je kosio kod tebe Mice? Oni peki 8 hektara, ja i Milica pomožem. A njih dvojica samo pada. A ona domaća šenica. Sljedeći smo. E, ajde. Sve u brzinu. Rodio se. Vlako se pravile pauze, odmori. Ali ne tako često. Kad pričvrli, kad prigreje žega, iskaču oči, znoj se sliva u oči, ne možeš da gledaš, ne znaš da li možeš izdržati ili ne. Sve ne se uvadi, ali to je strašno naporan posao. Evo sad sam video iz ovih, sad sam video iz ova dva dana, sam, koliko je to težak i naporan posao. Sve strašno, neka ti dođe da kažeš ovo se više ne može. Ali kad dođe večer, kad priključi zalazak sunca, onda se osvežiš, pa pogledaš... Milina, vidiš snop je za sobom, vidiš ono, kao dete sam se radovao, kad pogledam šta smo uradili. Kristine, izlazim. Padne večer, onda se mili čoveku, vrućina prestala, onda ponovo se javlja želja za radom, iako je umor veliki. Okreneš se, pogledaš njivu punu krstina, raduješ se, radovao sam se kao dete, strašno tome. Ja sam kao dete znao da sam ja nešto doprinuo. Kada se sa odraslima ceo dan izdržao na teškoj vrućini i ostvarini. I da idem sa odraslima da večeram zajedno i da sam bio uvažen. Sada je to lep osjećaj. Ali sutradan sam se u stvari u noći mislio hoću li moći sutra izdržati. Da li mogu sutra izdržati? Bilo je teško i sutra. I tako 15 dana. Tako 15 dana smo mi radili šenicu. Čiča Vitomir, Borivoj, mi, kuća Blagojeva i nekad se sprezali sa Miroslavom. Bilo je to oko 7-8 hektara šenice. Bilo je to teška. Teško iskušenje za mene kao malog deteta. Krstina, uzima se donja, to je donja se zove. Sljedeći snop je sa jednu stranu. Ajde, da ne pokisne, daj da ne pokisne. Za drugu stranu, dene se znači u krst. Dene se u krst. Zato se zove krstina. Snop se uzima, diže se malo, uvuče se.
da, znači svoj vlak će mora bude sakriven, mi se ne bataj tako, da ga povuci. Ostavi srp kad je nešto. Molim. Bila u školi, Zaza. Sada imala ti srpina u školi. Idemo dalje. Znači, svo vlače mora da bude sakriveno. Sad godnja. Ne ide godnja, još jedno. Još jedno. Još jedno, još jedno. Nico, podigni snop i povuci, nemoj da mi dole. Idemo dalje. Sad ide gornjak. Gornjak se stavlja veći snop, veći, najveći. Vrh. Najveći snop. Zašto se stavlja najveći? Da bi pritisnuo, nisu bili ludi naši. Da bi pritisnuo i drži ako dune vetar. Ili neka sa laukovina. Ali kad dune sa laukovina, ne će održi ni ovaj gornjak. Ja. Dobro je, podemljeno. Idemo dalje, Još jedno. A još jedno. Dobro. Evo ga donjak. Obično se veče žurilo. Ostavi se pred mrak. Pa se onda požuri, svi navale, svi bacaju se svi u strana. Da ne pokisne, da ne zakisne, da na sve se mislilo. To je bilo nasušni dan, Lede je bio nasušni dan, cenjen postoje. Danas da niko ne postoje, bacaju svi, razbacuju. Svaki lac je skupio. Najmanje. Isto se pa se grabuljalo poslije. Koliko uže? Užeta se drže na u ladovini. Ovo je stara pšenica pa pukne uže. Pa se moraju da čupaju za rošlje da se drže na u ladovini. A ima se uže, da. Više je podim. Pa ga pritižeš odavde. Zaboravila si. Nije te učio pera kad je izgleda. Sad znam znak koji učio meni. Ovo je dijametro dođe. Malo. Ovo je malo veći pa od dođe. Daj taj malo veći, ako je veći. Dobro je. Dobro je. Kad se uveče završi žetva i kad se vrućina smiri i kad odane se i kad se može disati, ponegde se začuje i pesma. Ljudi se i pored velikog napora, i pored velike muke, i pored velikog znoja, sete i pesme. Čula je se pesma tada našim sokacima, posle žetve se moglo čuti često kako ljudi pevaju. Ranilo rano volovima, ranilo rano. Bila su to vremena u kojima smo imali veću radost života nego danas.
jako su bila teška, jako su bila naporna, nekako je taj narod bio više jedan za drugog, bilo je više pesme, bilo je više veselja, bilo je manje zavisti i manje. I ne znam, danas kad pogledam to sve, zato hoću to nečim da obeležim i da to ovekovečim, da to ostane zapisano. Jer žetva je jedna od naj... Padam kroz to. Ne! Neće spati. Žetva je bila jedna od najponosnijih seljačkih poslova i najzanosnijih. I to nas je ranilo, to nas je od pamti veka nosilo, ali niko ništa od toga nije zabeležio, nigde, nikakva film, nikakva, nigde ništa, nigde slike nema u pet sela, ne možete da nađete. Kakva sramota, kakva nenormalština, imamo hiljadama slika, koje su slikali na moru, koje kuda, ali to što je bilo kroz vekove, žito je bilo, izvor života i ostalo. Navučio je žica. Šta je to žica? Na perje, na munje, navucio i žicu. Navlačim joj žicu. Na perje, na munje, navucio i žicu. Kog si vraga pripasao punu tobaricu, kog si baš očuvaj leđa, daleko je međa. Svašta može da te snađe dok sunce ne zađe. Na perje, na oštrije, navucio i žicu. Kog si vraga pripasao punu tobaricu. Žnjevenje žita. Kako se žito žnjelo i zašto se žnjelo? Dok nije bilo ovoga čiče srpa, čupalo se i žnjelo se. Prvo se čupalo pa onda se žnjelo. Onda je došao čiča srp, ko zna kad moja isčašenja, ko zna kad, 1000 godina. I onda je došla kosa, spasilac. Šta je bila kosa za srp? Veliki pronalazak. A o kombaju da ne priča. Ali vidite zašto i kako se želo žiti. Evo i ovako se znalo. Ja sam gledao kad Mića, mašinka, spod gorine, ovako kleče. Borivoj, Blagoje, Vitomir, svi su ovo klečali i žnjeli. Žnjeli i našu bolju budućnost pleli. Čuvali svaki ovaj vlatić se čuvao, grabuljo se, svaki vlatić. A potom cinjini bacaju ceo hleba, cibi, to je dva snopa. Ceo hleba se ubljani Beograđani i Valjevčani. I jedan za drugim bacaju. Tako se žnjelo. Moja rasipnjačo i češenjač. Evo, iz praktičnog razloga se želo da bude niže, da bude više slame, da se ne prosipa. Jednome čika Vitomir u njegovu... Ovdje počeli smo da žanjemo, 50 ari, u hektar, treba požeti ovako. I kasnije Borivo i Blagoje su odlučili da se radi kosama. Čiča je bio ljut, ne zato što je kukavica, nego što znao kako je štediti i kako je. Čiča Vitomir je ceo dan bio ljut. Kako su smjeli da odluče Blagoje i Borivo da se radi kosama, da se to prosipa. Mora ovako. Njini potomci bacaju ili bacaju. Hleb. Samo malo ubajatio, bacaj. Ej bre, praktičnog razloga se želo. Želo se za užeta. Lep snop, to žnjeveni je mnogo lepši nego kosom urađeni.
ušteđeni. Zato ti tako. Vidite kakva je to lepa rukovec. Vidite. Fina rukovec, svaki vlatko na tom mjestu. Pletenje u žeta, pokazat ću još jedno. Gledajte. Načupano, načupano. Uže načupano. Da bude duža slama. Da bude duža slama moja današnja mama. A ti bacaš ceo lebac. Evo ga lebarnik. Ovo je moja baba, ovo je tvoja baba, ovo je tvoja prababa, ovo je moja majka. Mesila hleb. Tu jadna. Kuku mene i opet nekad ostala gladna kad je pobio grad, kad je udario jad. Ti bacaš iz Čaženjaču, Ubska, Valjevska i Beogradska. Bacaš ceo hleb, ideš u školu. Ideš u školu, bre. Kako bre školu? Zašto školu? Uži. Evo i srpoj, simbol. Simbol. Evo je, šta je ovo? Šta je ovo, bre, Šečenjašo? Što spavaš do podne? Sinoć je bila u diskaču. Šta je ovo? Ne znaš. Kazak. Ovako se plelo uže. Vidite, načupano duže, fino, druže. Komunjaro druže, koliko si bacio, koliko si spročedo, koliko si popedo. Ti sin ovoga da čoveka što je uradio. Kako si to zaboravio? Kako si zaboravio školski druže? Kako si zaboravio školski druže, šta je to uže? Odvojila te izluđenija, odvojila te nenormalija. Otišao si tamo gdje nisi, gdje ne pripadaš. Ako bre mama, treba da bude duža slama. Sazevaš u tu špansku seriju. Uzdalji, baci tu cigaretinu i tu kafurinu. Leti bre, uže. Šta je ovo? Strašenjačo, Ubska. Beogradska i Valjevska. Potom kinje. Blagoja, Dragoja, Miće, Vasilije. Potomci, potomkinje. Zašto ste zaboravili? U školi je trebalo i ovo da se uči. Ja se boriti da se uči. Sve ovo da se uči. Ne, Nietzschea i Schopenhauera. Evo prvo, zašto i kako čoban ovce tera? To, druže, komunjaro, druže, zaboravio si šta je to uže. Koliko si požero vozova. Voz je to naj... Sva jela se serviraju pre tebe, pa kaj što mačine. Dobio si stan, 100.000. Odjednom dobio stan i šu školu. Ej bre, volu. Izvinjavam se, volovim. Gdje ima to? Šta je dobio Blago? Šta je dobio Drago? Šta je dobio Mić? Šta je dobio Vića? Šta je dobila Vasilija? Koji bre stan? Jadan ti tvoj dan, noć. Ali. Šta je ovo? Šta je ovo, bre? S ovim je vadila tvoja majka, tvoja baba. Hleb vadila vrući svurune, ako ga je uopšte bilo. To je lopata za vađenje hleba, tako to treba. Tako treba, bre. Lopata za vađenje hleba, a ti bacaš ceo hleb. Bojo! Šta ću, djeto ne može jedin na to hleb. Školi, bre, praktično rad. Ne samo pletenje užeta, nego da se iscediš kao ja juče, da se iscediš, da ti zastaje dah, da imaš strah. Hoćeš li preživjeti danas taj dan, kao ja juče? Kao moj Blagoje 1000 puta, kao moj Vića 1000 puta, kao moj Žiža 1000 puta, kao moj Mića 1000 puta. Na sreće od ljuta, rasi pleče. Jače, dobri. Što skače, mama skače. Šta pričaš ti, ludač? Ustaj, oštrokom, djel. Ustaj.
se spavaj sreću. Pa vidite, katenje už. Danas moram požuriti. Ladovina, ladovini je dva puta lakše. A ti stalno u ladovini, ti celo uvek, a ti imaš nepotreban posao, ti ne radiš ono što treba da radiš. To bi ostanku, jada, nepotrebno se hretao. Kuku, jada, i nepotrebna. Ali potrebna sekretarica, nepotrebnim sekretaru. Ne pita kako su njeni preci preživeli muku staru. Evo vidiš, čupano da bude duža, da bude više slame, vi mame. Ti spavali se, vi dremali se, vi obraženjače. Ište sve, no, kako sve. E, mnogo procenata ljubi vas vaš baka. Ovo je baka Vasilija. Ovo je baka Vasilija. Hleb mesila. I strina Rosa. I majka Slavka. I baba Stina Stana. I sve druge. Do svitanje dana bilo gotovo sve. Srbine bre. Ubljanine profesore more. Koliko si leba bacio? Koliko si leba bacio, pita. Do Blaža grčio, ustajao, krbio. Ko ti je dao pravo? Ko ti je dao pravo? Školska lava. Da obrazimo. Još malo na obrazak da pokažem. Kako se na obrazak? Kako je krstan Jurčić na obrazak? Ovo je na toto. Na toto si na obrazak? Da, da, ima na toto. Kako to bila na toto? Pa uđeš i sedili pa uđeš odme i teraz na to. Nes, ti je ka kajem. A obrazak je kada obrazak? Kada se ide sa kaja pa teraz u nato. Ja, ja. Slušao sam, ali nisam gledao to. A ima na sklad. Ne smije se. Evo gora nam pobeže. Gora ne ograbljava, ograbljava. Neograbljeni se ne priznaju. Tebe je kod najletio pred gledom, bilo ne. Marko, vidi. Ja, gotov. Daj mi vezu. Vidi. Gotovo. I stavi vezu. Tebe je letio pred gledom.
Ajde, da, gospod Bog. Ajde, da, gospod Bog. Peticu mi je vučeš, da vučeš i onda vučeš na petici. Petica je to, to je petica. To znam da je Blago govorio, peticu mi je vučeš. Na ostri, na munje, na vuci oj žicu. Kog si vraga pripasao, u tovaricu. I na Bog ovoga i napustio ovo. Osti baco, čuvaj leđa, daleko je međa. Ja samo će da te snađe, do sunce ne građe. Na perje, na vucije, na vucio izbjecu. Hajde, sad! Osti vraga pripasao, u kobaricu. Gdje se radi? Osi bačo, čuvaj nogu, porije ne mogu. Osa mi je zmija ljuta, loni mi se suta. Osi bačo, čuvaj nogu, tutorije ne mogu. Kosa mi je zmija ljuta, sloni mi se suta. Odavno se za te spremam, al prilike nemam. Čini mi se evo dana, za našeg negdje dana. Na perje, na vucije, na vucio i žicu. Šta je to na vucio i žicu? Kog si vraga pritasao, punu tobaricu. Na vucio i žicu znači dobro otkovati, dobro na osjeti. Ako neće da ti osjeće nogu, ovaj se je za tobom. To samo je zmija ljuta. U kosidu, u žnjevenju žita je važno, svi su važni. Svi moraju dobro da znaju svoj posao i svaki svakom da pomaže. Kosioc mora dobro da baca, da slaže, kako se kaže da slaže. Žito, kupioc mora brzo da kupi i da stavlja rukovedi. To je rukoved. To je jedna rukoved. Daj mi srf, Miro. Daj mi srf. Rukoved mora da bude stavljena pravilno, poravnato. Da bi vezioc mogao, da nema, onda traži uže. Uže mora da bude izvučeno, opruženo. Znači svaki svakome pomaže. Dobar kupioc pomaže veziocu. Znači kad mu dobro namesti snoplje, kad mu dobro namesti rukovedi, kosioc ako je dobar, ako dobro slaže, lakše je kupiocu da kupi. Primo pa ugasiš i kad Goran završi sa, kad Goran počne da veže prvi snop. Kad pritisne žega, kad pritisne zvezda Danica, sve se cedi. Dak i kosulja mokri. Dak zastaje, ali se sa žetvom ne prestaje. Mora da se izdrži. Mora se dočeka veče sa 1000 snopa oboreni i da se sabije u krštine, tako se kaže.
ti baš očuvaj nogu, korijene mogu. Puta mi je zmija ljuta, kloni mi se s puta. Naperi na munji, navuci je žicu. Pošti vraga, kripa kao u jutobaricu. Naperi na munji, navuci joj žicu. Pošti vraga, kripa kao u jutobaricu. Jasno. Ajde ljudi, odmorite malo, sedite, evo ide redara. Evo je redara ide. Uvala su se ti napisila, kolema sudi. Dobar dan. Dobar dan. I sretan vam rad. Hvala, hvala. Molim ovdje vas. Ide razmestiti. Ajde. Jeste se umorili? Eto. Umorili smo se i nismo, ali je pritisno danas. Pritisno, Boga mi. Pritisno. Ajde za ručak. Daj vode, koće da vode. Jasno. Cementa, gdje cementa? Gdje cementa? Ugas da slikaš kako se sliva ovo, kako valim. Pa ubog te, tu ali sam ožednji. Ubija ova vrućinčina. Evo je mnogo djete, ladna voda mnogo. Taki, ladna ženo. Ovo se značila, probilo bi da je. Znaš li koja je žega, gdje si spavala ženo? A jesi zgotovila vala. E, slaka ti. Ti kao posta, ali ti? Ne. Ti priđe uhvati ga? Ti vode ga nema. Piva. Ima, ima, ima pivo ladno, samo jedno ga obali pripremio vlaza. O, jesam se danas saznao, jesam čuvaj Bože. Kuvali ovako svuda. Čuvaj Bože, kad nisam izdan od vas. Ovo je danas tropska vrućina. Sačuvaj Bože. Boga mi ti dobro kaže. Dobro se ovo izdrži. Urano u volovima. Kad ugre zvezda, kad pritisne omora, kad se cedi pod košulja, košulja i gaće, pa pita se šta će. Uzima kosu i dalje kreće. Najgore oko 2-3 sata popodne kada se sunce digne na horizont. Pritiska, peče. Ali se ne odustaje. Mora se dalje. Mora se dalje. Zalaska sunca kad malo popusti. Kad se sunce spusti iza u horizontu. Onda dobije se nova volja, dobije se nova snaga. Krene se puna, puna njiva snopova. Krene se da se napuni krstinama. I napuni se, da se napuni, napušta se. Napušta se njiva sa punim srcem, sa punom dušom, sa mislju na sljedeći dan, da li se može izdržati, da li će biti sunca, da li će biti ladovine, da li će biti bolje nego danas. Nemo da gledaš na oči. Uvala. Thank you.
kad se krstine slegnu, kad odleže nekoliko dana, onda se pristupa denjenju. Vuče se sa kravama iz daljih njiva prvo, pa onda bliži. Prvo što treba je udariti kolac. Za stog. To što se dene u iskrstina kući zove se stog. Isto nije prosto i lako. Treba da je prav, treba ga udariti pravo, treba ga dobro učvrstiti. Onda se na dno stoga stavlja slama da ne bi snoplje povuklo vlagu. I onda se počinje sa denjenjem. Dovlače se iz daljih njiva sa kolima, kravama, konjima, šta ko ima. Moj otac je deno veoma dobro i njegov stog je retko kad, mogao da zakisne. Stog se počinje uži, pa se onda širi u sredini i onda, ali dosta se, baca se dosta dolme. Dolma znači okolo kolca bacati snopove i vatati vezu. Vatati vezu da ne zakisne stog, ubio te Bog. Ne vatati vezu da te neko zaposli na nepotrebno radno mesto, pa da živiš parazitski. Pa da živiš parazitski seljački sine i da te to nikad ništa ne brine. Veza za stog, da ne zakihne stog, ubio te Gospod Bog parazite. Kola zaprega za vučenje snoplja i na njima se nalazi voz, takozvani voz, na kojoj se dene snoplje. Vidite paroge gore koje drže sa strane voz da ne sklizne i obrtanj. Čanica, ovdje je gomaraba, presevukom sa šinskim kolima. Mnogo puta sa ovog voza, na njega je teško skočiti, pošto on, obično su ljudi skakali na kola, ali na voz je teško, on je duži od Čanice i veoma. Dešavalo se često da ljudi padnu. Moj otac je dva puta pao sa njega, sam gledao. Veoma nezgodno povredio se. To je taj voz. Postoji drugi voz. Voz što vuče ljude, naravno šina. Šinobus i to. Ali postoji voz, žderonjski voz, to nisam čuo. Voz se zvala žderonjarka, idiota, parazita, koji su... Sve se jelo iznosi na sto, sve što postoji u Srbiji iznosi na sto pred žderonje, parazite, voz. Nisam ni znao, čuo sam jednog pijandure koji radi u mojoj brigadi, koji je vozio posle nekog šefa, da se to zove voz. Sve živo se iznosi što ima sir, jaja, mleko, paradajz, razna vrsta mesa, to se zvalo voz. I tako žderaše, i tako piješe, i tako pročerdaše Srbiju i srpsko seljačku zaradu, ti žderonje što dera se voz. A to je taj voz. To je taj voz. Oni jedoše voz i sjebaše Srbiju skroz. A vidiš, s ovog voza padao je moj otac i mnogi očevi. Čak se i na parog nasandario i na svašta. Jašta, vidiš Srbine. I nije imao penzije, bre. Nije imao penzije, 70 godina vozao ovim vozom. Denuo u nebo bleno, da će biti grada i kiše, jurio vrane i hvatao miše, dan danom, radio i umro, nije mogao da plati svoju sahranu. Strašna bruka i sramota, a on išderaše voz i upropastiše Srbiju skroz. I sada niko nije kriv. Kriv je, on nije kriv, moj otac Blagoje, što nije živ, a treba još da živi i da bude uvaženi čovjek.
Daj. Daj, daj, Radone. Ajde, bre, prespava smo, bre. Pa polje sigurno. Sada će žega. Žuri, žuri. Denjenje kola isto nije bilo jednostavno. Dovući iz daleka, iz Komilice, iz Tamnave, 2 km. Trebalo je dobro svoj sademeti. Uvati vezu. Dešavalo se da se veoma često preturi, izvuče, srože. Čekaj, ja... Onda je to trebalo ponovo denuti. Tijela, evo. Ponovo denuti. E, to je najgora muka bila. Znalo se vući za 2 ili 3 zaprege iz daljnjih njiva. Podenuti po 2000 snopa za dan. Bilo je veoma teško. Padao je znoj. Žurilo se. Da se to pre sabije u stov. Ubio te gospod, bol, parazite. Šta ti sabijaš za nas? Sabijaš drugiraše i luđenjaše. Žurilo se. Omrklo se. Poranilo se. Osvanulo se. Daj. Da ti rekao da ti si Velimira u redu, da ti čuo da se znoju da... Dobro, nemoj da... Pa ja bio filozof, ja bio filozof koji je ovi dvoji. Kurdo. Tako je se to žurilo. Dano noćno se delo da se žito, žito je bilo jedno od najvažnijih. I ta, hleb. Hleb obezbediti. Ima šta da se jede. Zato je denjenje u stovu bilo veoma važno. Da ne zakisne u krstinama, da ne proklija. Ode muka sela godišnje. Sada. Pada znoj, kukuju. I ne... Davaj. Bacaj. Treba ovo danas sabiti u stog. Daj. Čekaju druga kola. Evo došli ovi sa konjima, šama da pomažu. Davaj, Radovane. Moj otac je strašno dobro denuo, kod njega se rijetko kad mogao preturiti kola ili, ne daj Bože, stog da zakisne. Zvali su ga i drugi da dene kod njih, ali to nije bila velika sreća da ga zove, da dene, da ga zove na voz, da ide na ovu brenova s ovima lopužama da pije i jede. To bilo dobro da ga zove, ali ovako, na ovo snop, ljeku, ku, mene, podene svoje, pa teraj po selu. Dobro je, sam radim. Idi prvo. Ajde, ja radim. Ljulja se ovo, ljulja. Aj, voga se jata. Ljulja, ljulja, ja ne mogu da padu. Ljulja se i jarca, jajca, ali neće da otpadu. Neće da otpadu, nikak. Čekaj. Gdje odnoše me vozove? Oni čerdaši,
kraše. Dok ne prečedaš. Seljačko blago naš. Uvijek ti. Uvijek ti što nije još živ. Ruku u mene. Danas se ne može izdržati. Gdje je Jara? To je ono. Gdje se koze mrkaju, a mog jajca bole malac. Još, to je to. Idemo dole, pazi, drži dobro vile. Ovo je sistem koji nije tako dobar, proveren. Sad moraš biti spreman da... Skočiš? Dobro, drži dobro. Drži dobro. Gdje ću sad ostati? Da skacim, drugog ne. Skacim. Drži, drži. Skacim. Idemo. Ne bi ga kad te žuri. Pođe ti puđa već ne može. Daj, daj krama nešto da da napusimo tamo. Dobro. Ja, baš zelene trave bre. Pa da su da vidi kad se vozova iz kad je vidi gomilice. Kad je Nemci vidi, pa kad sićo. Ovako se vuklo s kravama iz svih njiva, gomilice, tamnave, ili kravama ili koljima šta je koji imao. Ili volovima. Onda bi se dovlačilo, kravi se pustale, davale se da jedu, a potom odmah se vraćalo za druga kola. I tako ceo dan, od jutra do mraka. Neka se dešavalo da se preturi nadenuto, razdenuto, nije dobro. Sva ta muka je terala mnogo ovca i ostale. Gasi. Daj. To je bitno kad dike, daj. To je taj moment. Ovo je još bitnije. Mnogo blizu kola smo na vrenu. Mnogo blizu kola. Ovo si van blizu kola. Ha, nemoj ići, da sam tako počeo. Ha. Uzi malo ići. Ovo sve što radim je plod onoga što sam doživeo. Prvo, hteo sam se vratiti u moje detinjstvo, u moju najlepšu mladost. I morao sam posle svega ovo doživljenog da se vratim. I rekao sam da je žetva poseban doživljaj za mene bio. I sada razlog je bio što sam o tome dosta pisao, o mojem detinjstvu i o svemu, i onda sam hteo. Video sam, primetio sam da nema nijedne slike, nigde nema od žetve, nema nijedne slike od bršaja, nema nijedne slike niko. Ni ja, ni svi moja, cela moja familija od Blagoja, od Vitomira, od Drage Velje, i svi komšiluci i sve.
I sva sela okolo kojima sam radio, i Brezovica i Tuari, tražio sam svuda sliku. Niko nema slike ljevenja pšenice. To je strašno, strašno i nenormalno. Svaki imamo po 500, po 100, po 200, 300 slika sami. Ja sam imam. Niko nije ostavio te najvrednije seljačke poslove, nije ovekoveče, ima ne. I moj brat od ujaka bio od tetke fotograf, nigde ne možemo da nađe. Strašna sramota. Onda sam naručio sliku da mi urade jedan najvan slikar. Stelić je on seljak. On mi nije uopće tu sliku radio kako treba, uradio je. Htio sam da mi uradi po mog oca lik i sve, ništa nije uradio, ništa mi se to nije. Drugo, onda sam tražio neke, baš to, tražio sam neke studente koji studiraju likovno. Bili su na UBU zajedno sa mnom i njih trojica su bili, jedan iz Banjana, jedan iz Sovljaka, mislim jedan iz Stublenice. I pričali su o to da teo sam da uradim sliku na zidu u farbi. I oni su kazali, pazi, i oni seljačka deca kazali su, moramo da idemo u etnografski muzej. U etnografski muzej idu oni da traže sliku seljačka deca iz Sovljaka, iz Stublenice, iz Banjana. Ej bre čoveč, niko nije ostavio ni zabeležio. I mene je toliko me razljutilo, kaže, čekaj, ne može, imam da uradim, sam ću da uradim žetvu i sam ću da snimim žetvu i to radim. To hoću i moram. I evo vidite, uložio sam, došao sam iz Nemačke za to. Našao sam u Nemačkoj čaklje. Čaklje sam osekao u Nemačkoj čaklje. Evo, to je ta čaklja. Evo je vidite. Rekao sam trojici mojih ovdje prijatelja da mi nađu čaklje. Nijedan od njih nije našao čaklje. Ja sam doneo iz Nemačke, doneo sam kose. Sve sam pripremio i došao da to sam. Da to snimim i moram da snimim i moram, ne dam zaboravu taj najčasniji seljački posao. Sve se to odalo nenormalštini, niko ništa ne zna. Obrenovac ludo od droge, UV ludo od drugoga, Beograd ludo od trećega. I evo, kad mu pomeneš za to, kaki, šta je to posao? Pitao sam jednu devojku u Češkoj sela, šta je ovo? Pitao sam šta je ovo? Ona nije znala, i sela dete. Kaže, to su štake za poštapanje. Štake za poštapanje, nije znala da je kosište. Jedan kaže, to je kosište. Na Českom se isto kaže kosište. I evo te, vidite, do čega je došlo. I sad hoću i moram ovo, sve detalje ove žetve pšenice da ove kovečim. Snimim na kameru, snimim na ovo. I moram generaciju mojeg oca i majke, tu generaciju Radišića, Štedišića i Poštenjakovića, da uvažim, ja moram da ih uvažim, jer sve je zaboravljeno, sve je pregaženo sa malograđanštinom koja je dovela samo rasipništvo i rasipništvo, nerad i nenormaliju, zaboravlja svoje korene i ništa od toga. Vidite ovdje moga oca i majku. Kalinovac 1936. Mislili su da je život mala bašta belih ruži, ali ta bašta belih ruži sasvim nešto drugo pruži. Vidite ovdje kako sam strašno fino. Svako dete na selu je počinjalo da radi u 7 godina. Slava u 1923. godine, u 7. I Blaža 1918. u 7 počeo da radi. Slava i Blaža, 148 godina radnog staža. Gde je njina penzija? Te je njina penzija, komunjaro idiote. Tebi se odbijalo. Šta ti se odbijalo? Odbio ti gospod Bog glavu. Šta ti se odbijalo kad nisi bio potreban? Si bio nepotrebni sekretar, džabalebar, žderonja, pijandura, sekretarica, idiotkinja. I tako dalje, i tako dalje. Krpili su krpu na krpu, lepili su tipu na tipu. Na preslicu jaram, vreteno motiku i družlicu vezali liku na uzicu. Nemaština i argaština lupala im glavu, štedili, pečali i provlačili se kođa kroz ponjavu. Crnčili, napoličili, vukli kod gazde. Slava je vukla iz leva, a Blaža iz brazde.
da mi nešto stvorili, celog života se borili. Boriš se protiv suša, kiša, mrazeva, poplava, vrana i miša. Od mraka do jutra, od jutra do sutra, boriš se za bolje sutra, to sutra nikad ne dođe. U čekanju im ceo život prođe. Radiše, štediše, guliše, proju, žrtvoše za decu svoju. Zašto za decu bezobrazno? Uložiše mnogo truda, žrtvoše za sve i svuda. Nije bila ta žrtva mala. Niko im za to ne reče hvala. Nemaše odmora, ne videše mora. Niko od kralja, niko tita im dobro bilo nije. Niko i po zasluzi ne uvaži, ne dade im odmora ni penzije. Ječam žela, Kosovka devo, ojka. Ječam žela, majčice, ječ mu govorila. Ječam žela, majčice, ječ mu govorila. Ječam žito, seme plemeni. Ječam žito, majčice, se ne plemeni i to. Ja te žela, a ja te ne jela. Ja te žela, majčice, a ja te ne jela. Šta je to uže, komunjaro druže? Šta je to uže izluđenjačo? Sekretarice, nepotrebnog sekretara. Šta je to uže, komunjaro, žderonjo, pijanduro druže, što foždera? I što je se moglo i što nije, to poždara seljačke, poštenjačke penzije. Estradna umetnice, ječam žela, ječam žela, ječ mu govorila, ona koja je žela i koja je govorila, i sa ječmom i sa zemljom i sa prirodom je bila vezana, a ti si vezana i svezana za disko iskrivljeni, za disko iskrivljeni šund i muzički vakabund. Pevaš u transu i svi ti pljeskaju, Srbi i Crnogorci i dijasporci padaju u marke. Zašto bre, kad nemaš nikakve veze ni sa ječmom, ni sa zemljom, ni sa pesmom. Imaš pokvaren disco folk, kuku, mene je sradna umetnica. Ječam žela, ječ mu govori. Sama ječam žela, ječu govorila. Ječam žito, mislila je o svome dragom. Saginjala se, znoj se slivao, srp joj ruku rasekao. To je bila Kosovka devojka. To je bila svaka devojka šumadinka koja je žela. Šta žanješ ti, šašenjačo na ubu u Beogradu i Valjevu? Šta žanješ ti, žanješ nenormalštinu, idiotstinu? Eto. Što se uništi selo, što se uništi sve njegovo što je bilo vredno, uništiše mu dušu, uništiše mu pesmu. Pa sam ovako napisao, kao što vidite. Kako se prepoznaje srpsko-šumadinska izvorna narodna muzika brez Srbine? Ona talasa, zamotava, odmotava, doliva, preliva, prepliće, raspliće, propinje se, skida i otkida. Dušu gali, šta je to gali? Dušu gali, srce pali, rane vida, zvezde skida, bre Srbine. Kako se prepoznaje srpske pesme, bogaljasti preparat, surogat bezukusnog disk folk šunda, muzički vakabunda.
Oni skiču, dreču, kmeču, leleču, skarliču, urliču, njaču, kokodaču, skaču i razgolići ne se smaču. Na to i svetera zavijajuća cika i kmeka veštaških sinsajzera. Kad ugre zvezda Danica, kad se promoči košulja, kad promoče gaće, kad ti se znoj sliva u oči, i onda se peva, i onda se peva sa žitom i sa zemljom, i onda se peva u srce te devojke i sinadine. I ja sam pevao, i ja pevao. Vjetan žela, provlačio sam se kroz obala i toko devojčica, povraćao im ovce, vratio se na otkos, bacao otkos i mislio na njih i mislio na žito. Ječam hela, kuštovka djevojka, ječam žela majčice, ječmu govosti. Ječam žela majčice, ječ mu govorilo. Evo. Ne mogu da se nadivim tom čoveku i pokušavam da ga sad predstavim kako je on izgledao. Pa i moj dragi Mića koji je dolazio iz Podgorine da veže snoplje, prešavši 70 km, dolazio je u njivu direktno da veže snoplje. Ne mogu to dobro i duši da se nadivim. Sećam se njegove svake graške znoja, dobričino moja. Sećam se tvoje svake graške znoja, dobričino moja. Saginio si se, gledao si, trčao si za sljedeći snop, kako ga dohvati, kako ga. I uveče, imao si i snage, i svega, i za šalu, i za pesmu, i za sve sa nama. Kada nas vidi, šta i kako je, kome šta teško. Ne mogu da se ne sjetim tih ljudi, te generacije koja je tako mukotrpno, tako skromno živjela i tako štedljiva bila. Bio je jedan od tih mojih dragih ljudi. Ta generacija Štedišića, Radišića i Poštenjakovića, ta generacija moga oca i mojih stričeva, bila je generacija štednje, pameti, mukotrpnog života. I vidite,
njima se hoću da vraćam i njima moramo da se vraćamo. Uobrazio, vraćaj se, njima još vremena ima. Divim se tim ljudskim silama, njenim motikama, budacima i vilama. Divim se tim ljudskim silama. Svaki vlad, svaku šljivu, sve su štedeli i čuvali, a ti bacaš ceo hlebac iz čašenja, čom moja. Zašto bacaš kad ti nije ni deda ni pradeda? Bacaš i kažeš da ti je kriza. Njima, njima, njima se vrati u obrazio. Vraćaj se njima, njenim štedljivim mozgovima i štedljivim rukama. Divim se ti ljudskim silama, njihovim motikama, budacima i vilama. O vama može samo da se sanja, svi ste vredni strahopoštovanja. Da su svi radili i štedili ko ja i Vasilija, Srbija bi bila zemlja dembelija. Znate šta je zemlja dembelija? Srbine znaj, a ja ovako dočekujem kraj. Buduća Srbija bit će parazito otimačka idiotija, neće vam pomoći ni Tito ni Draža, vaš prevareni blag. Kuci bašu, čuvaj nogu, suporije ne mogu. Kuca mi je guja ljuta, skloni mi se s puta. Kad sunce pada dole, kad prestane da prlji sunce, kad prestane žega, javlja se nova snaga, da se dalje kosi. Da se dalje sa mukom nosi. Kolci bašo, čuvaj nogu, suporije ne mogu. Ejce, evo dana, za našeg nog dana. Zalazak sunca je nešto najlepše u žetvi. Njiva je puna snopova. Puna krština, puna radosti. Opet se skupi snage, se mane sa kosom još jače, još lepše. Još silije i slobodnije. Začuje se pesma u drugoj njivi. Čuje se uslik. Ej, ovamo, ovamo. Dođi. Dođi, komšija. I tako protiče još jedan dan. Još jedan žetelački težak dan. Još jedno radovanje. Da je nešto urađeno. Da će sutra biti hleba i svega onoga što treba. Taj seljački, težački život na momente donosi veliku radost, ali težak je bio i težak ostaje.
Kiša pade, kiša pade. Te morala dođe. Ovu sam pesmu učio u prvom razredu osnovne škole. Ali veoma brzo znao sam je dobro da pevam. I nekoliko nas je znalo da je peva, ostali nisu mogli to dokapiraju. Učitelj bi brzo, učitelj Pera, prešao na ove druge. Kraj sutjeske hladne vode ide Tito preko Romanije. Moravska sela su počela da se opustoše tada kad je Pera pevo tu pesmicu. I ja sa njim, naravno, i bio oduševljen. Da je sreće, Moravska sela bi bila puna strani radnika. Ne bi mi bili u dijaspori, nego Holanđani, Nemci da rade kod nas. Koliko je naša Morava bogata, iš naša Šumadija. Ti žderonja, ti komunjaro, ti nenormalče, šta ste napravili od Moravskih sela? Napravili ste ništa. Kiša pade, kiša pade. E Morava dođe. E Morava dođe. Ne samo Morava i Klenovica i Tamnava, sve dođu pa odnesu muku seljačku. Dođe grad, dođe jad, sve odnese. Sve odnese idiote, razmaženjaku, nenormalnjaku. I kako da živi. I preživeo je. Preživeo je taj naš predak, preživeli su naši najbliži predci. I evo sada. Hoću da kažem, hoću da... Da otkujem to, da otkujem tu našu muku, njinu muku, da otkujem na ovu kosu i da kažem hrabro, šta se stvorilo od tih nenormalskih gradova, od koliko smo proizveli nenormalaca, neradnika i kojekakih gadova. Mnogi rad. Nema više Radišića, Štedišća, Poštenjakovića, nema više tih selja, dragi, blaži, vići, žiži i velja. Svaki ima svoga selju, dragu, blažu i velju. Vratite se njima, njinim korenima, Štedišićima, Radišićima i Poštenjakovićima. Чуть! Напустил, буголога напустил. Напустил калмар. Снима се, идемо. Тако се косило данима. Две неделје, три неделје. Зависно ти како је време. Презали смо се. Ko je kosio? Čika Vitomir i moj otac Blagoje. Kosili su Blagoje i Borivoj, dugo godina zajedno. Blagoje i Borivoj su bili razlike oko 18 do 20 godina, kao ja i Veral sad. Kupile su Dragana, Mašinka, Mićina, Gjela. Vezo je Mića, uvijek je vezao Mića i Draga Miroslavlje. Znam sve njive koje su radili u Tularima, kod Ješine kuće, u Gomelici kod Mladenove kuće, u Šivića voću, u Potesu,
sve te njive dobro znam, sve sam kao dete obigrao sa njima. Bilo je teško, ali bilo je interesantno, zanimljivo. To mi je ostalo u velikom, jakom sjećanju. Ja sad sad ovo radim, da još jednom posjetim kako je tada bilo. Joj, pogasi! Imate odmora, ali ja baš nisam. Na, koliko sam ide? Stala mog oca Blagoja. U njoj sam proveo svoju mladost, detinjstvo. Ovdje se gajilo po dve, po četiri krave, po dva jumneta. I to je... Ova stala mi je ostala u nevjerojatno jakom, dubokom sećanju. Rešio sam da ovdje napravim sećanje na te ljude koji nisu bili uvaženi, za njim pošten, za njim iskren, za njim... I nisam uzeo samo svoga oca, uzeo sam sve moje stričeve. Zato kažem, obidio skoro sve, ceo, nigdje nisam takve dobre ljude sreo. O vama može samo da se sanja, svi ste vredni, strahu poštovanje. Sada sam rešio... Sada sam rešio, posle lutanja kroz svet, posle 30 firmi u kojoj sam radio, posle 100 brigada u kojoj sam radio, posle 4 zemlje koje sam obišao, vidio sam da je ovo. Ovo je nešto najiskrenije, najljudskije i najčovečnije što sam uzrebio u mom životu. Rešio sam, nigde nisam mogao da nađem sliku. Sliku žetve i sliku vršaja. I rešio sam da napravim i žetvu i vršaj sam i to radim. I to radim, ne da se pravim važan, ne da hoću neko da učim. Radim to što niko nije zabeležio. Nije obremno ovlačka opština, ni Upska, nigde nisi mogao nađe sliku, nigde nije snimili su iljade koji kakvih nenormaština, niko nije snimio ovo. Moj otac, kada je vrlo, vrlo je po 400, 3000 snoplja, taj dan njegov je bio dan napora, dan stresa. Sada ću to da pokušam da prikažem u najmanjem svetlu kako je moj otac mučio muku, zato nije bio uvažen. Mladi moji seljani, zahvaljujem. Prašimo li uput kuzine. Ove suze smo u kosu, pa ne puta iz tebe. Možda će biti ovaj pekan. U radosice. Tako je pa. Treće. Radosice i žalosice, oba to. Razumijem se. Strašno se da sam ovo uspio da vodati. Uobrao sam nevjerovatan na... Došao sam u cema. Uradio se sam više od 20 dana. U najgoroj ručini, u najgoroj žegi. Teo sam da osobim još jednom. Kako je živeo moj otak i moji prijatelji i kako su živjeli ti seljani s kojim sam ja proveo moje detinjstvo i moju ranu mladost. Ostalo mi je u najjakoj sećanju moje detinjstvo i rana mladost. I kad sam prošao sve, kroz 5 zemalja, kad sam prošao 100 brigada, kad sam prošao u 30 firmi, htio sam da poslušao svoju život i vratio sam se ovome u time svidovno mladost. Ja sam
nema s kime od vas nisam radio, osim ove mlade dece sa njim očima. Bio sam gutal, išao sam po grad, odgledanje. Šta me navelo na ovu ideju? Ovo mi je ideja, ovo me nadaralo. Tražio sam sliku, pišem dosta o svome životu, da bi sam gledao malo sliku od 80 stranica. Tu malo sliku u sadašnjih lopovi, Urska idiotija ukrala mi to, i realno. Sliku koju sam napisao vama, tužio sam i odustao od tužbe. To je sad. Šta me je nataralo da ovo radi? Hteo sam naći sliku žetve i sliku kosidbe. Tražio sam svuda u mom selu, kod mojih rođaka u Trstenici, u Pirovanu, gde nisam. Niko nema slike. Niko nema Srbi slike žetve. Niko nema slike vršaja. To nas je odgajilo. Ja sam imam 1000 slika. Ja se kajem. Morao sam imati slike. Tražio sam Marijinka Ilića, sam dao da mi naslika žetvu. Ništa mi nije naslikao. Tri studenta sam našao u Likovoj galeriji na Ubu. Jedan mi se bio student, jedan iz Banjana, jedan. Svi troje su seljačka deca. I tražio sam da mi naslikaju sliku moga oca žetve na Ubu. Šta su mi odgovorili? Mi moramo da idemo u etnografski muzej da vidimo kakva je žetva. Seljačka deca idu u etnografski muzej. To je sramota. Onda sam rešio, kazao da čekam. Uradit ću sam, požeću sam i vrveću sam. Zato sada ovo radim. Hoću što nevnije da ti kažem kako je moj otac radio žetvu i vršao. Radio na Bršavu. Ovde je bilo po 400, šta znači to? To je ona vidite samo zemlje. U 400, oko 1000 snopa, on je broj po 80 metara šenice. Nije mnogo imao te šenice koristi. Nije imao mnogo. Moj otac nikada nije bio jedan dan čitavo buče. I sad ne samo moj otac, nego svi blago iz Srbije. Zašto? Zašto je moj otac umro bez penzije? 70 godina radnog staža. Moja majka 75. Nije mu se odbijalo. Odbijali su mu se bubrezi. Niko nije digao glas. Ni njegov sin jedan, ni njegov sin drugi, ni niko u Srbiji. To mene bole. I to hoću da obeležim, i to hoću da kažem. Šta da vam kažem? Još jedno vam se mnogo zahvaljujem. Prvo se zahvaljujem najstarijima. Najstarijima koji su došli ovde, ima dvojica četvrtka koji su stariji od... Do 80 godina, strašno zahvaljujem. Pozvao sam sve stare ljude, pozvao sam sve stare žene, pozvao sam sve one koji su radili sa mojim otcom. Da nisu mogli dođu, niko ne može da mi sad da. Mogu da ide na 100 ispraćaja, mogu da ide na 100 svati, mogu da dođe, da vidi kako je nekad radio sa mojim otcom. Ali njima opraštam, svima vam se zahvaljujem, svima koji su pomogli, koji su došli. Sada ćemo pokušati. Na ovoj minijaturi od Vršaja da prikažemo naši roditelji, naši učitelji radili. Zašto su tako radili i šta su od toga imali? Imali ništa, sramota. Srbija treba da se stidi do, šta kaže Srbija. Srbija je samo reč. To koje je potrenilo selo, odšlo u Beograd, preselilo se iz Zara u nauku, preselilo se iz Sovljaka na nauku, preselilo se iz Belog polja u Benovac. Jebeš mi mate, čali da mi radim, gimio sam patolog na Selendri. Ej bre, ko priča o tome? Ne, za to je sad. Naši, evo... Neću ići dalje, to sam napisao, pokušat ću i dalje da radim to. Moja ideja je da se raseljavaju gradovi. Da se vrati život ovome selu. U svima selima, onda ćemo... Da se vrate devojke bre, da se vrate momci. Tako je. Kalnovcu ima 50 neželjenih momaka, gde su devojke? Da sam ja bio 8. razred, 29 devojčica je otišlo iz sela. Jedna jedina nije ostala. Mom Blagoju kaže Pera, učitelj. Blagoje, ja ostavim, išao sam na selu, idem za Blagoje kao benčer u Banjanima.
Pera kaže, bio li blago što ne daš Milana u školu? Pera ubije gluva koji je otišao da bude direktor. Blago mu kaže ovako, Pero, ko će da radi ovu zemlju? Filozofska misao. Ko će da radi ovu zemlju kad je otišlo 29 devojčica iz sela? Pera odgovara, pazite, ovo je filozof. Sve su Pere tako radile, ne gledam na komunizam, gledam na stvarnost. Blago je se naslonio na jaram, polomljen je ovako, sav rok odrpan, ja idem ko benze, za nje plačem, to nisam učinio u školu. Da daš ovo dete u školu? Pa. A Blago odgovara filozof. Ko će ovu zemlju da radi, Pero? Pera odgovara ovako, pazite. I taki Per je bio po Srbiji hiljade. Nek radi ko mora. Blago je odgovara. A ko je taj što mora? Ko je taj što mora kad je uz Milanovog raza otišao 29 devojčica? Neću doći ruski generali, neću doći nemački stručnjaci. Moj sin mora da ostane i tvoja čerka. Šta je se desilo? Pera avanzo za direktora i hiljade Pera. Blago je umro bez penzije i do čega smo doterali. Evo vidite. To mene bole, moji seljani. To mene bole. Iako sam otišao u Nemačku, ne mogu to napraviti. Ti će priče dalje o tome, sad ćemo da pokušamo da prikažemo. Molim vas, sledite me, da na najverniji način prikažemo kako je bila žetva. Na ovoj minijaturi od njega. Hvala vam. Thank you.
Sad se stavit! Aj, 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 napisno, viša! Aj, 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 aj! Aj, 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 aj! Po jedan, ne budite svi osim! Po jedan, polako! Polako, kada je! Da kupače, kupi ovdje, kupi ovdje! Gdje vidi, gdje? Gdje, ovako, na to! E, put neka radi! Jako, ostani ovdje, jako! Ovako se nosi s vama, gledaj! Jedno lupo! Ovo je snima, nemoj da nešto prvi. Ne, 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 Ajde, sad je tu nisam da vinu. Thank you.
da me snimiš ako sam uzavljeno. Jel vidiš da je blizu? Dođi, dođi ti vamo kad ja sam ja govorio. Kako idi tamo, gdje ćemo
pomeri. Dragi moji seljani i prijatelji, zahvaljujem se svima i svakom ću se posebno za ovo odužiti. Kad god budem mogao, učinili ste mi veliku radost i veliko zadovoljstvo.
bili ste fair i bili ste ljudi i sećat ću se ovoga dok ne umrem. Aj živ zabio. Ode, ode, ode. Ajde, završavaj. Požuri, nema. Krava majkala. Jedna majkala, nemam kola, šim da vučem. Pa to je bolno. Pa jeste. Jeste. Kako je bilo je žalost, odite stranu. Ovo je najbolji rad. Pozdravno bio. Kako, mene tu te imao samo kalnog dna. Ajde, joj, mene ustati.